moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa Cleantech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. Ćao svima i dobrodošli u još jedno izdanje Lab 76, specijalno izdanje na više načina nego što je samo jedan. Kao što možete vidjeti, nisam u studiju na kraju univerzuma, a imamo neke važne teme o kojima ćemo da pričamo, pogotovo što je danas dan borbe protiv mržnje, a nekako mi volimo da se borimo ljubavlju, naravno, protiv toga, ali pričat ćemo danas, kao što ste već navikli kada je reč o studiju na kraju univerzuma, neko tamo mora biti, a tamo su moje dragi kolege, gospodin Pavle Živković i Dejan Potkonjak, momci, jesmo tu. Ćao, Srki, ćao svima, tu smo. Kakvi ste mi lepi od ranoga jutra. Orni i nasmijani. Predivni, da. Čisto za one koji ne znaju, ovo je snimljena epizoda, pošto je negde 8 ujutru, nije baš 8 i evo 15 je, ali kako je ovo jedna vrlo ozbiljna tema, ja volim malo da se šalim i kad su ozbiljne teme u pitanju, tu je sa nama zapravo naš dragi prijatelj pre svega, neko koji je konsultant UNESCO, s obzirom na činjenicu da ova epizoda koju zapravo i obrađujemo u okviru i medijske i informativne pismenosti i u okviru programa koji je zajedno sa UNESCO, to je koji UNESCO zapravo sprovodi u delo, pa je Lab 76 jedan od saradnika, naš dragi Borislav Vukojević. Boro, jesi nam dobro? Ja sam tu i drago mi je što ste me pozvali za ovu epizodu i mislim da će biti jako kvalitetna. Neću reći rasprava, jer nećemo se svađati na danu borbe protiv govora mržnje, ali sigurno nećemo. Da, ali svakako mislim da će biti nešto što ste i već, da kažemo, na neki način i evo što je Srđan potencirao u uvodu, mislim da ćemo to najviše ispominjati, to jeste najbolji način da se borimo protiv govora mržnje, jeste da se borimo ljubavlju i da kažemo kvalitetnim diskusijama i govorom. Hvala, Boro. Inače, danas je 18. jun i ti si kao neko koji je zapravo iz perspektive UNESCO, neko koji zna mnogo više od nas kada je reč o tom uslovno formalnom delu, ali to je dan koji je veoma značajan u ovom periodu u kojem živimo, s obzirom na činjenicu da zašto se bavimo i govorom mržnje iz perspektive toga da smo došli u situaciju nadam se inače da me čujete, s obzirom na činjenicu to je važno. Dakle, da smo došli u situaciju da uz priliku da koristimo društvene mreže na mnogo načina, imamo situaciju u kojoj svako praktično može da iznese, ne samo slobodu govora, da iznese svoje mišljenje, već smo došli do toga da možemo baš da povredimo ljude. Ali prije nego što krenem, Boro, šta bi zvanično bilo govor mržnje iz perspektive onoga kako to Ujedinjene nacije posmatraju? Pa, dakle, kada je u pitanju govor mržnje, najvažnije je znati njihovu, mislim i dalje se to naziva radna definicija, zato što je jako široka, međutim s razlogom je široka. Dakle, ta radna definicija je donesena tamo negdje, čini se 2012. na ovoj konferenciji u Rabatu i definisana je kao bilo koji verbalizovani akt ili radnja, dakle, koja je usmjerena diskriminatornim jezikom i pežorativnim jezikom protiv nekoga na bazi onoga što neko jeste. Dakle, na bazi identiteta. Mislim, zašto nam je važno znati odmah na početku ovu definiciju? Zato što je dosta široka. Dakle, bilo koja radnja, dakle, kad kažemo bilo koja radnja, to se ne odnosi samo na, iako se kaže govor mržnje, u razgovoru ili govoru, nego se misli na bilo čemu što se smatra aktom komunikacije. Dakle, to može biti slika, može biti film, može biti poster, može biti meme, može biti bilo šta, što se na neki način odnosi prema nekome u smislu identiteta, da li je to rasni, nacionalni, vjerski, religijski, koji god da nam padne na pamet. Zašto nam je važno odmah da postavimo tu stvar na početku? Zato što se ta radna definicija, neću reći da se kosi sa nekim drugim stvarima, ali je na neki način dosta obuhvatnija od drugih. Evo recimo, mislim da je to dobro za početak da postavimo. Dakle, definicija govora mržnje Ujedinjenih nacija se nalazi između, u sendviču, tako da kažemo, nečega što se naziva uvredljiv govor i nečega što se naziva huškanje, kako mi to u našem jeziku prevodimo. Dakle, govor mržnje nisu uvrede. Dakle, ako neko nekoga vređa, da kažemo nekakvim uvredljivim diskursom,
ti si ovakav, ti si onakav ili tako nešto, to se ne smatra automatski govorom mržnje ukoliko nije usmjeren na te identitetske, da kažemo, osobine čovjeka. A s druge strane, međunarodno pravo je dosta striktnije u tom smislu, dakle u smislu huškanja. Dakle, u međunarodnom pravu ta definicija je mnogo uska i mnogo je isključiva, zato što u međunarodnom pravu mi moramo da shvatimo da postoji nešto što se naziva dokazivost, nešto se mora, da kažemo, dokazivati i pred međunarodnim sudovima. Tako da ta definicija, da kažemo, iz međunarodnog prava je uglavnom se odnosi na namjeru nekoga da stvarno proizvede opasnost. Evo, dakle, to je nekakav, ajde da kažem, okvir za početak. Dakle, imamo u prvom sloju imamo uvredljiv govor koji nije govor mržnje. On jeste loš, on jeste necivilizovan, ali on nije govor mržnje. Mislim, pričat ćemo i kasnije, to ono kada govorimo i o vozačima Formule 1 i generalno o sportu, kada neko nekoga uvrijedi, recimo, čuo sam i skoro, kada ste radili neku epizodu, pa se spominje kako, ne znam, da li Max ili neko drugi nazove nekoga idiotom ili tako nešto, u duhu, da kažemo, borbe i pod naletom adrenalina, to nije govor mržnje. To može biti uvredljiv govor, ali nije govor mržnje, zato što se ne poziva na nečiji nacionalni, vjerski, etnicitet ili tako nešto, nego je jednostavno uvredljivo. S druge strane, imamo tu UNESCO-vu široku definiciju, dakle, bilo koji akt komunikacije koji je usmjeren protiv nekoga jezikom, da kažemo, diskriminatornim ili pežorativnim jezikom, prema onome šta neko jeste u smislu identiteta. I treća definicija jeste ta međunarodna pravna koja se odnosi na konkretnu opasnost koja se proizvodi za nekoga. Što je, kažem, opet dosta usko, dakle, u smislu, dakle, po međunarodnom pravu, govor mržnje nije nešto što ne izaziva direktnu opasnost za nekoga, što može biti onako prilično škakljivo. Ne vidi, imam ja pitanje, s obzirom na činjenicu da smo, i u Lab 76 i da se generalno mi bavimo sportom i da pričamo o nekim stvarima koje su tako nekako generalno vesele, međutim, s vremena na vremena se pojavi, znaš zašto te pitam? Zato što se pojave situacije, evo Deki i ja smo sinoć imali jednu situaciju gde neko piše u chatu ili govori, jedva čekam da, ne znam, Mark Marquez padne. Ili kada dođemo, ja sam konkretno u Firenci, spremao sam za trku u Mugellu, gde se dešava da se ljudi raduju kada on čovjek padne. Tu se ozbiljno raduju, to je veselje na tribinama, ali me zanima, znaš, gde se nalazi ta vrsta govora, za obzirom na činjenicu da mene možda ja suviše osetljiv ili nežan ili kako god, i zašto mi stalno ponavljamo, mazite se, pazite se. Ova tema je nama bliska na drugi način. Ja ne volim da govorim direktno o problemu u smislu govor mržnje, više govorim ljudi, daj, budite dobri jedni prema drugima, da se malo mazimo i pazimo, ali gde se tu svrstava, pogotovo što ti na društvenim mrežama ne moraš nikad se predstaviš, ti možeš samo da ponoviš nešto što neko može da prihvati i kaže, pa čekaj, dakle, još postoji ljudi koji će se radovati zato što će neko potencijalno poriti. Da li to uopšte dolazi u tu sferu ili ne, ili mi tu samo govorimo o nečemu što je uvredljivo i prosto koliko ga nama nije prihvatljivo, da li to iz perspektive UNESCO i njenih nacija uopšte ulazi, ide ka tome ili ne? Pa kada govorimo o tome, recimo, također moramo da znamo da postoje nekakvi indikatori koje, ako govorimo o ovoj definiciji UNESCO-a, koji se pažljivo razmatraju kada je u pitanju, evo recimo i ovaj primjer koji si ti naveo, i generalno kada analiziramo te stvari. Dakle, prva i osnovna stvar, a mislim da će to biti dobar odgovor, a volio bi naravno da čujem i ostale o tome, prva i osnovna stvar jeste kontekst. Dakle, mi uvijek prvo provjeravamo kontekst. Dakle, kada su u pitanju navijači, ostrašćeni, tako da kažemo, navijači, takvi akti ne potpadaju pod UN-ovu definiciju, recimo, govora mržnje. Zašto? Zato što kada navijači ostrašćeni u tom aktu navijaju da neko padne ili da se povrijedi ili tako nešto, tu nemamo elemenata diskriminacije u odnosu na nečiji pol, rod, etnicitet, rasu, klasu, kako god. Dakle, šta bi bio, sad ću namjerno pošto kažem, gledamo da edukujemo, znači, govor mržnje bi bio kada neko, pa čak i u tom kontekstu strasti, naleta navijačkih strasti i tako dalje, kaže da bi volio da se to desi ili, šta ja znam, da ne bi, da taka osoba pobjedi ili tako nešto, zato što je Španac, Katalonac, nije važno šta.
Kada dodamo tu dimenziju, onda smo na terenu govora mržnje. Ova stvar kada je u pitanju, dakle, da kažemo to izražavanje navijačkih strasti, više potpada pod ovu regulaciju međunarodnog prava. Zašto? Pa da li stvarno postoji namjera da se neko povrijedi? Dakle, da li ta osoba koja to izriče bi povrijedila tu osobu da se nalazi ispred nje? Mislim, vjerovatno ne bi. Mislim, zato kažem, kontekstualno gledano te navijačke strasti uglavnom ne potpadaju pod govor mržnje dok se ne bave, da kažemo, identitetskim stvarima osoba koje targetiraju. Onog momenta kada pređemo na to, a kasnije ćemo vjerojatno govoriti o ovim primjerima i kod Helmuta Marka i kod Pikea i tih stvari koje su se na neki način podigle pravično u posljednjih par godina, onda smo na tom terenu. Naravno, ja bih volio ovdje iskoristiti nešto što i vi naravno koristite ovdje i u Lab 76. Mi to, recimo, koji se bavimo teorijski tim stvarima, mi imamo jednu kategoriju koja se generalno naziva necivilizovan govor. Dakle, sve te stvari spadaju u necivilizovan govor. Međutim, kada govorimo o navijačima, kad govorimo o akterima, kontekstualno se posmatra drugačije jer su u pitanju, da kažemo, stvari koje uglavnom su pod naletom adrenalina, po nekakvim ostrašćenim stvarima, ali to nije izgovor da sad ne bude nekakvog pogrešnog, možda ne bude pogrešno shvaćen. To naravno nije izgovor ako stvarno neko iznese govor mržnje pa da se brani time. Zato ja uvijek govorim, uvijek je najbitnija ta samokontrola, dakle u iznošenju bilo kakvih stavova, naravno mi ne trebamo sprečavati slobodu misli, slobodu izražavanja, naravno, ali dok god ne ugrožava nekog drugog. Dakle, to je suština. Znači, to kada neki navijač izleti sa tim, volio bih da padne ili tako nešto, to se ne može smatrati govorom mržnje, dakle, kontekstualno gledano, zato jesmo ljudi koji kontekstualno posmatraju stvari, ali onog momenta kada krene diskriminacija u odnosu na to zašto se to radi, dakle, kada osoba artikuliše zašto misli da bi ta osoba trebala, ako nije sportski razlog, onda smo na, da kažem, na klizavom terenu govora mržnje. Vidi, mnogo mi je to zanimljivo s obzirom na činjenicu da je to meni pitanje, znaš, gde počinje, gde se to završava. Spomenuo si par tema, ima par osetljivih tema i spomenuo si Nelsona Pikea, tu nam je i Deki, ne znam da li smijem da spomenjem Nelsona Pikea, ali šalno na stranu, to je mnogo ozbiljna tema, s obzirom na činjenicu da Nelson Piquet je na kraju proglašen za rasistu i homofoba, a jedan od njegovih najboljih prijatelja je crnac. Dakle, tamnoputi čovek s kojim je on u bliskim odnosima, a on je čovek došao u situaciju da bude on proglašen zapravo za rasistu. I sad tu postoji i pitanje ko šta izgovara i u kom momentu. Da li je Nelson Piquet zaista ga širio govor mržnje ili je to sad kulturološke razlike na kojima moramo da imamo računu iz perspektive osetljivosti. Ne branim Nelsona Pikea, niti ga napadam, nego samo konstatujem na nivou toga da kada koristimo određeni jezik na koji smo navikli u periodu kada smo u globalnom svetu, moraš da vodiš računa kao javna ličnost, ali da mi ne pobegne misao, da se vratim na sam početak, znaš, u kom momentu, evo, naprimjer, ti si spomenuo nacionalnost, na primjer, sad, ja sam u Italiji, ta borba između Španije i Italije na sportskom nivou postoji, ali da li ona ulazi u govor mržnje zato što je neko spomenuo, znaš, čudno mi je ta definicija, mogu da ti kažem da želim da padneš, ali ako kažem želim da padneš ti španski vozaču, onda to postaje govor mržnje. Da, tako ispada, mislim, kažem, jeste zato to jeste kakljiva tema. Znači, suština je ovdje, naravno, i kada neko izriče i te nekakve, da kažemo, negativne stvari u smislu da želi nekome nešto zlo. Naravno da to potpada pod neke, da kažemo, pogotovo pravne, posljedične aktivnosti, ukoliko to osoba stvarno, da kažemo, ima nekakve namjere da to uradi ili želi da bude dio grupe koja, recimo, često se spominju i huligani na terenima, dakle, šta mogu da rade pod pritiskom grupe, dakle, sve su to, naravno, neke stvari koje su itekako, da kažemo, osjetljive i tekako potpadaju pod određene regulative, ali kada je u pitanju govor mržnje, znači govor mržnje se nekako, evo, kažemo, posljednjih pogotovo 6 godina od 2019. Zbog ovoga što si rekao u smislu globalizacije i svega što imamo danas na sceni, nekako se zadržao u tom domenu osjetljivosti identitetskih razlika. Dakle, tu i također moramo da pravimo razliku, evo što si spominjao malo prije, jeste u tome ko je nešto rekao i kakav domet neko ima.
Dakle, nije isto kada neko izrekne, da kažemo, govor mržnje u privatnim okolnostima, ja kao privatna osoba, kao relativno nepoznata osoba, ili kada to uradi Max Verstappen, Nelson Piquet, Lewis Hamilton i tako dalje. Dakle, njihov doseg, zbog toga što su pod publicitetom i pod budnim okom pažnje javnosti, je mnogo, da kažemo, neću reći da su rigoroznija pravila, ali se na neki način moraju, da kažemo, mnogo brže i na neki način se moraju mnogo ranije sankcionisati. Dakle, zato što dolazi do miliona i miliona ljudi. To što ćemo mi privatno nešto reći, ok, nije dobro, naravno, zbog gajenja nekakvih homofobnih osobina ili tako nešto, ali opet to ne dolazi do mnogo ljudi. Ali ako neko, mi to zovemo efekat megafona, dakle, neko ko može da dođe do milioni ili čak milijardi ljudi, onda i ta osoba samostalno mora, imali ste i skoro epizodu o cenzuri, autocenzuri, ta osoba bi morala sebe da autocenzuriše na neke stavove takvog tipa. Naravno, niko ne može da zabrani osobi da gaji takve stavove prema bilo kome. Mislim, to ne možemo mi ulaziti u nečiju glavu, kakve neko stavove ima, ali kada smo u javnom diskursu, u javnoj komunikaciji, pa ne možemo mi baš, da kažemo, iznositi takve stvari, zato što prema UN-u opasnost govora mržnje ne dolazi često od samog onoga ko govori to, nego kakve strasti to može da potpali kod drugih. Dakle, ovdje se radi o tom efektu, da kažemo, spojenih posuda. Dakle, ako mi kažemo, ok, Nelson Piquet možda stvarno nije, niti je rasista, niti stvarno ima nekakve homofobne ili kakve god stavove, ali šta se dešava kod onih koji to slušaju, čuju, vide i koji su, recimo, mlađe kategorije, koji možda i nemaju toliku moć rezonovanja ili tako nešto, pogotovo ako govorimo o idolima, o uzorima i tako dalje. Imali ste skoro, sjećam se, tu raspravu, da li u stvari vozači Formule 1 trebaju da budu uzori, dakle, kada se Britanci uvijek spominju pa to gledaju djeca ili tako nešto. Mislim, suština ovoga jeste da mi moramo shvatiti da UN-ova definicija je namjerno, da kažemo, razvodnjena na identitetska pitanja, zato što se druge definicije time ne bave. Dakle, međunarodno pravne definicije se uglavnom bave posljedicama i bave nečim što je kvantifikovano dokazivo. Da li je neko izvršio određenu radnju prema nekome. Ako se zadržimo na toj definiciji, onda smo na prilično klizavom terenu u smislu onoga šta se u javnom diskursu može, a šta ne može. Mi smo u Formuli 1 dosta u dobroj poziciji. Ja bih tu čak istakao jedan primjer koji je veoma pozitivan. To jeste Lewis Hamilton, dosta je očigledan. I znaš iz koje perspektive? On je čovjek toliko dugo u Formuli 1 da se mi više ni ne sjećamo početaka gde je, ne znam, u Španiji doživljavao zaista prilično neprijatne situacije. Mi smo sad došli u situaciju da je to Lewis Hamilton, niko više ne spominje gotovo da on tam ne puti ili nije, već se govori o tome da je najuspešniji vozač svih vremena i da je to čovjek koji je ser britanski, dakle, i nosi orden britanskog carstva, da je sedmostruki šampion sveta, da ima preko 100 pobjeda jedini u istoriji Formule 1. Ja volim te primjere gde je neko svojim uspehom redefinisao pogled na stvari i kada spominješ, eto, ja sam spomenuo zapravo Nelsona Piqueta i to isto me zanima iz perspektive druge sad situacije. Neko je nešto rekao i kao veoma uticajna osoba, sankcionisanje ekstremno prilično. S druge strane smo imali situaciju da li on ima pravo na iskupljenje, da on čovjek je rekao da nesmotreno je bilo način na koji sam to predstavio, jer mislim da je i taj moment bitan u kontekstu toga da ne odemo u situaciju, nešto si rekao, sad si zauvek obeležen, onda nema napretka u društvu, makar ja to tako vidim. Kaže, čekaj, nešto sam pogrešno učinio. Zašto, čemu služi ovaj podcast i cela priča, jeste upravo tome. Ljudi, i sviđa mi se što pričaš o navijačkim polako, navijačke strasti su jedno, kad pređemo u teritoriju nečeg drugog, to postaje nešto sasvim drugo, jer može da utiče na drugi ljudi na bukvalno pogrešan način. To za koga ko navija, nije ni bitno, navijajte za koga god želite, naravno. Iskreno, da, ne volim kad čujem kad se neko raduje zato što je neko pao, ali što ti kažeš, to su neke snažne navijačke strasti, ali da vodimo malo računa šta pričamo. Kada pričamo, pogotovo što sam primetio u komentarima od kada ne moraš ni da se identifikuješ, što se zaleće na neka mesta koja su baš čudna. I
Imamo još jednu situaciju. Helmut Marko, koji direktno uvredi pola kontinenta i nikom ništa. Zar to nije isto izostala neka reakcija? Kako to isto treba posmatrati, s obzirom na činjenicu čovjek rekao da je manje više implicirao da su, ne znam, Latinoamerikanci manje inteligentni i nikom ništa, po pike ne važi. A to su mnogo ozbiljne i osjetljive stvari. Pa evo, ja ću još kratko, pa bih volio naravno da čujem i ostale učesnike. Znači, ono što je kod Helmuta Marka problematično i ako izolujemo iz konteksta, dakle, ako pogledamo to šta je on rekao, to je nešto što spada u klasičan govor mržnje. Dakle, kada analiziramo po definiciji. Zašto? Zato što je on u odnosu na svoje nekakva ubjeđenja, svoja uvjerenja, smatrao da, ne znam, da je Sergio Perez je manje kvalitetan vozač, ne zbog svog talenta, ne zbog svog rada, sposobnosti koje ima kao vozač, nego zato što je latinoamerikanac i onda je dodao i zbog toga vjerovatno ima manji fokus. Znači on implicira da Sergio Perez je loš, to je bilo 23. ako se ne varam, u onoj dominantnoj sezoni Red Bulla, znači on je lošiji od Maxa zato što je pod navodnicima takve krvi, što je u stvari klasičan način kako se objašnjava govor mržnje. Međutim, Helmut Marko jeste poslije uputio izvinjenje, dakle da budemo naravno fair. Međutim, o čemu se ovdje radi? I to možemo uzeti isto i primjeri sa Pikeom i ovu sa Helmutom Markom. Možemo naravno i uključiti da i drugi naravno prokomentarišu sa Jurijem Vipsem što se dešavalo, njegova karijera je bukvalno propala zbog određenih komentara koje je imao u e-sportu. Ono što je problematično kod Helmuta Marka jeste to, pazite, vi tu izjavu, ako se ja ne varam, Helmut Marko je to rekao nakon od neke trke, ne mogu se sjetiti koja je trka, bila nije ni uva. Dakle, kada su sve oči uprte u to, dakle, kada je pažnja velika, kada svi prate taj događaj. Izvinjenje koje dolazi na tako nešto mora da dođe u istom ili sličnom kontekstu. Dakle, izvinjenje, to ne može biti, znate, ja govorim nešto, a onda onako sebi u njedra, izvini. Mislim, nije to isto. Dakle, ako je neko nešto učinio pred multimilionskim auditorijumom, onda i izvinjenje ili eventualno, što kaže ti Srđane, iskupljenje ili kako god, mora da dođe na sličan način. Dakle, opet pred milionskim auditorijumom, ali ne može to biti izjava za nekakav medij koji je njemu naklonjen ili tako nešto. Dakle, jednostavno mi se rukovodimo uvijek tim, da kažem, koji se bavimo ovom temom, da ako dođe do govora mržnje i ako se osoba pokaje, izvinjava, svjesna je da je pogriješila, ok, to izvinjenje opet treba da dođe u sličnom kontekstu. Dakle, ne može izvinjenje biti u par ljudi u privatnim okolnostima, a rekli ste nešto pred multimilionskim auditorijom. Dakle, to je suština što mi u stvari neće zahtijevamo, nego gledamo da ako neko stvarno, a često, ajde se razumijemo, često u sportu, pogotovo u adrenalinskom sportu kakav je automoto sport, često se te stvari dešavaju u afektu. I osoba poslije se pokaje ili tako nešto i ne bi uopšte trebao da bude problem da se, da kažemo, to izrekne onda ponovo pred, da kažemo, u sličnim okolnostima, da svima bude jasno da osoba stvarno to nije željela reći. I opet samo napominjem, dakle, onu stvar koja nam je jako važna. Dakle, mi ne ulazimo u to da li ta osoba stvarno gaji te stavove. Dakle, mi ne možemo to, neka ne znamo ni sami za sebe, da budemo iskreni, u šta vjerujemo, kakvi su nam stavovi, uvjerenja ili tako dalje. Tako da mi sad ne možemo ulaziti u to da li je Nelson Piquet, da li je Helmut Marko, da li su oni rasisti ili tako nešto. Mislim, to je van svake pameti pričati o tome. Mi samo govorimo o onome što je izrečeno u eter. Dakle, onome što dolazi do miliona ljudi. Mi se ne bavimo time da li sad ta osoba stvarno, ja sam uvijek kao i ti Srđane, vjerovatno nekako pozitivno nastrojen i gledam u tome da vjerujem da to nije slučaj, nego da je došlo u nekom afektu ili izvučeno iz konteksta. Pa da, ali dobro daješ i objašnjenje, zato što ono što ja imam kao problem u toj situaciji, to je sad druga neka tema, jeste što ljudi budu na kraju deklarisani kao da su rasisti ili kao to je gotovo, kraj priče. Spomenuo si Jurija Vipse, to se konkretno njemu desilo, ali činjenica je da je poenta da
poenta koju ti daješ zapravo, kao mogu da je konsumiramo i da je priča, jeste zapravo da svi mi koji smo u javnom radu ili smo izloženi kamerama, vidite kako moramo da vodimo računa šta pričamo, to ono što mi stalno ponavljamo, a s druge strane, mislim da treba i da budemo svesni kao ljudi koji žive u društvu gde svi imamo megafon, kroz društvene mreže, kroz generalnu digitalnu komunikaciju, da možda i nešto ne verujemo, ali pazi šta pričaš, zato što ta šala, ja ne volim viceve na konto nacionalnosti, iskreno, jer na kraju definišeš nekako odnose gotovo, da, simpatično zvuči na početku, ali mi zvuči kao da će, može da postane opasno, ali dobro, to sam samo ja. Nego, je li nam živ studio na kraju univerzuma? Ne znam, da li mogu da dobiju reč što od nas dvojice, pošto ti i ja ispričali smo se u celoj priči. Dajte nam reč. Dajte sliku i ton. Dajte nam reč. Šalimo se, naravno. Pa ne znam, znaš, kompleksna je tema i sve što je rekao Bora, naravno da se slažemo, da ovde nemamo oko čega da polemišemo, ali pričali smo, ili si ti naveo neke primere vezano za i juče emisiju koju ste imali vezano za komentare, pa live chat i tako dalje. A tu je moje pitanje, kakve mi primere dajemo tim ljudima koji su uživo u komentarima ili pišu komentare? Mislim da je to neki osnov. Tu sad se prebacimo na teren medija. I mislim da sam već pričao o tome, ja dok sam bio u Frankfurtskim vestima, moja neka misija je bila da ukinemo komentare ili da moderatori vrlo jasno komentare koji su neprikladnog sadržaja da ih brišu pod obavezno. To je sad ona tanka linija, da li ulaziš u taj svet, da li je toliko bitan klik i da imaš ljude koji će da se vređaju kroz komentare ili ćeš da praviš neku selekciju da ostavljaš prosto stvari da izgledaju, u stvari ne da izgledaju, nego da budu takve, da budu prijamčive normalnom svetu ili da kreiraš neki svet koji je normalan, da nemaš uvredljive. Ja se sjećam kakvih komentara, recimo za Anu Ivanović, još dok je igrala, pa su to ljudi puštali da idu komentari, pa onda juriš urednike, juriš moderatore da se to briše, pa ljude ne zanima da briše jer to im je interesantno, jer im to donosi neku veću gledanost. Mislim, to su, znaš, mnogo je aspekata te priče kako se ponašaju ljudi i u medijima, kako mi sliku kreiramo i na koga se ugledaju ljudi koji komentarišu u četu i daju neke svoje ocjene ili ti neke svoje niske strasti iza tastatura prenose u etar i to neko čita i onda neko se inspiriše da bude takav i tako dalje. Ja sam čitao skoro neki, volim da pogledam taj, ne znam, verovatno ste svi čuli za Savet za štampu koji postoji još od 2009. godine, to je samo regulatorno telo koje kontroliše neki kodeks novinara i gde građanstvo može da upiše, da prijavi žalbu na račun govora mržnje i tako dalje. Oni nemaju neke pravne moći gde mogu da neko kazne, ali mogu da izreknu neku, ajde da kažemo, moralnu neku kritiku da daju i neki podaci koji su stvarno zapanjujući vezano za govor mržnje, da je recimo ove godine, zaključno sa aprilom mesecu, da je bilo 75 prijava na račun govora mržnje. 75 prijava do kraja aprila meseca. Dakle, to su stvarno podaci koji su zabrinjavajući. Znamo u kakvom svetu živimo, nije to samo sportska tematika, ali koliko ljudi uopšte prijavilo i reagovalo na neki govor mržnje. Mnogi ćute, pa neće da kažu. Znači, mi stvarno živimo u jednom kompleksnom svetu gde mi, pogotovo koji smo neke javne ličnosti, ili imamo priliku da pričamo da li putem podcasta, da li radimo u medijima, da li smo Helmut Marko, da li smo ljudi čija reč ima neku težinu. Moramo da vodimo računa o svakoj izgovornoj reči. To je suština cele priče. Ali ako nemamo tu društvenu odgovornost, znači mora da postoji neko ko će da nas sankcioniše. Mora da postoji neko ko će da nas sankcioniše, jer mi dajemo primer tim ljudima koji sedi iza tastature i pišu koje kakve baljazgarije zbog toga što su to negde čuli, zbog toga što neki njihov idol ima neke slične stavove. A pritom moramo da vodimo računa o tome da kao moderatori ne smemo da dozvoljavamo takve stvari idu u etar.
Tako da je sve što je rekao Bora, kažem, slažem se, ali je toliko priča kompleksna da imam utisak da mi možemo ovde sedimo ceo dan da pričamo na tu temu, da dajemo primere kao što je Juri Vips, kao što je Helmut Marko. Mislim, za mene Helmut Marko ne možemo da govorimo o adrenalinu. Čovjeka koji ima 80 godina, on nema kacigu, on ne vozi 320 na sat, pa ga adrenalin negde nosi, pa je on izgovorio. Mislim, to što je rekao Dr. Helmut Marko, to je za jednu ozbiljnu kaznu. To je za primer trebalo da bude ljudima iz sporta, kako ne sme da se ponaša neko ko ima toliko godina, toliko iskustva da tako istupa u javnost. Mislim da ne mogu da ga poredim recimo s Jurijem Vipsom i sa bilo kojim drugim primjerom. A on nije čovek koji je sedeo u bolidu, trkao se 320 na sat i nešto rekao u radiokomunikaciji, pa da kažemo to je adrenalin. Ne, to ne veze sa adrenalinom. To je nešto što njemu se sigurno mota po glavi i što izrekao je, neću kažem zdrave svesti, ali je izrekao u nekom stanju gde mogu i da razmisli vrlo dobro o tome šta govori. Tako da, eto, za početak, ajde da sad ne širim ovu temu, da dam reči Dekiju, pa možemo da uđemo u neku, po znacima navoda, raspravu oko mnogih tema. Pa da, evo ja ću da se nadovežem ovo što je Paja i naveo kao primer vezano za doktora Helmuta Marka. Upravo to, vrlo je tanka linija između toga kakav se, da kažemo pod navodnicima, prekršaj pravi, da li je to ono što je Bora govorio, da li je to uvreda ili spada u taj govor mržnje, ali generalno postoje te neke situacije gde stvarno može da se razluči da li se nešto izgovara u afektu ili je bilo sasvim dovoljno vremena, svo vreme na ovom svetu da razmisliš šta ćeš da kažeš, na koji ćeš način da kažeš i da se između ostalog za neke određene situacije gde nešto izgovaraš, daješ neku izjavu, možeš prilično unapred da se pripremiš i da vodiš računa o tome šta govoriš, posebno što je generalno ta priča o govornju mržnje i generalno uvredama koje se pojavljuju na sportskim borilištima u poslednje vreme, to ću kasnije reći, mislim i vezano i za ulogu medija u svemu tome, nekako došli smo zbog poplave medije, došli smo i do poplave takvog narativa i zbog toga ljudi koji su u javnom životu, gde i tu postoji gradacija u odnosu na broj ljudi koji te prate, slušaju, obožavaju i tako dalje, je veoma važno da se vode računa na koji način se neke stvari izgovaraju, pre svega zbog tih nekih mlađih naraštaja koji to slušaju, koji to prate i kojima to nekako ulazi u uši na način da u određenom trenutku njima to postaje potpuno prirodno i normalno, da je to neki vid neke opšte prihvatljive naracije, što je potpuno neprihvatljivo. Tako da mislim da bez obzira kakvi bili primjeri, ja ih sad neću ni navoditi, niti ću sad pojedinačno nešto obrazlagati te slučaje zašto se nešto desilo ovako ili onako. Jednostavno to ne bi smelo i ne bi trebalo da se dešava i tu je pre svega uloga medija jako bitna, jer te stvari ne smeju da se radi, ne smeju da se filtriraju tako, to jest da se ne filtriraju zbog te potrebe za senzacionalizmom, što mislim u stvari da je i glavni problem zbog čega je generalno i ta situacija sa govorom mržnje toliko i narasla. Ljudi, ja sedim u hotelsku sobi, moram nešto da vam pokažem šta mi piše na ključu, ne znam da li vidite. Vidimo. Da, vidimo, pa to je to. I ovako stojim i ne verujem da mi to stoji na stolu, love is the key, ali činjenica da jeste. Hvala što ste uskočili, možda meni previše rano, pa dok se popale sve lampice, ali ima tu par stvari i ovo što ste rekli jeste cela suština. Mi, inače pričali smo Dekija sa Draganom Bjelicom i pozdravi njoj i cijelom UNS-u, dakle, kad smo pričali o tome kao Infinity Lighthouse, šta smo mi to radili? Mi nikad nismo seli i napravili neku agendu, memorandum u kojem smo rekli ovo će biti naše ponašanje. Nekako i Deki i Pa i ja imamo, pretpostavljam, delimo tu osnovnu zajedničku kulturu. To je
gde se podrazumeva za nas da se ponašamo pristojno, da ne prihvatamo podele po pitanju religije, rase, nacionalnosti, ne znam nija čega, već prihvatamo različitosti i slavimo ih, ali nikad nismo seli i pričali o tome. I zašto mislim da je ovaj podcast važan, jeste ta formalizacija komunikacije o kojoj mi pričamo. Nema potrebe da se mi time bavimo svaki dan, ali jedan dan u godini kada se ovako istakne tema, i ovo ljubav je ključ. Nama i mazite se, pazite se, postala krilatica slučajno. Mi smo seli, kako bi marketički to moglo da bude? I onda to mislim da je mnogo važno da normalizuješ, i to ono što je Deki upravo rekao, komunikaciju u kojoj prvo slavimo različitosti, pričamo o ljubavi, o lepim stvarima, veselimo se, šalimo se, opušteniji smo, ali isto tako ne prihvatimo i nešto što se dešava. I što kaže Deki, nema potreba možda nužno za primjerima, ali Helmut Marko jeste nekako iskočio u toj cijeloj priči zato što on čovjek koji, da, ima određene godine u određenoj situaciji i posjeduje određenu moć, vrlo ozbiljnu, i tu mi moramo da reagujemo. Mi smo i reagovali čak i tada, koliko god mala reakcija bila, neophodno je da postoji. I neophodno je ali ne sa zgražavanjem, mi smo sad zgroženi, pa će to isto nama da bude clickbait. Ne, nama to zaista ne prije što je izrečeno. I druga stvar jeste, apropo priče o normalizaciji, i Paja što je rekao četu, mnogo mi se sviđa, Paja, tvoje razmišljanje zapravo i diskusija na tu temu, jer to je pitanje slobode govora. Dokle seže sloboda govora? Jer mislim da je to suština takođe i razgovora ovog, a to je... Sve što ima neku primesu mržnje, to nije sloboda govora. To nije sloboda govora. Ta sloboda, znači, možda u ovom svetu ima i više slobode nego što treba da ima. Znači, mnogi su dobili pravo da govore u ime neke slobode, ali to ne može tako da bude. Znači, ne mogu ja da sedim ovde i da pričam o politici. Ja mogu da pričam to izvan etra. Ne mogu da pričam o stvarima koje se ja ne razumem. Da, ti čak o stručnosti pričaš. Naravno, pričaj mi tako je. Znači, došli smo do tog nivoa da svako komentariše sve. Da, jedno izražavanje ličnih stavova, drugo je praćenje neke situacije i razlaganje onoga što se dešava na borilištima. Upravo tako. Pritom, ljudi, mi možemo, mislim, ajde, sad pričamo i u lično ime. Znači, i mi se suočavamo kao pojedinci da dobiješ poruku koja ima tu primesu govora mržnje, da ti neko vređa familiju, zato što ti nisi njegovog vozača okarakterisao kako i on želeo da čuje. Znaš, znači imaš toga, znači meni se te stvari dešavaju. Ali to prosto ignorišeš, ne znam, zatvoriš negde, blokiraš i kažeš doviđenja prijatno. Mislim, znaš, šta radiš? Dodatno veliki problem u današnje vreme vezano pre svega za te društvene mreže i te četove i te slične vidove komunikacije, to što se dosta poruka šalje anonimno. Tako je. I ta anonimnost u stvari ohrabruje tu neku grupu ljudi da oni isplivaju na površinu i da iznose te svoje stavove koji su upravo to što Paja kaže, i govorom mržnje ili čak i ako nisu, iznose se na veoma visokom uvredljivom nivou. Ja sam imao situaciju da ali čovjek potpisan koji poslu uvredljivu poruku, mi sada komuniciramo normalno. Sad komuniciramo normalno, ali čovjek jasno slika ime i prezime, i onda smo ušli u komunikaciju, sada komuniciramo najnormalnije i volim s čovjekom da razmenim poruke, a ušli smo u priču iz toga. To je neka navijačka strast i ja navijačke strasti mogu da razumem, ali kada to prevazilazi, kada to ide u neku drugu krajnost, to onda stvarno ne mogu da prihvati. Ali toga ima, to ono što pričamo, Srki, to su postale neke norme ponašanja. Zato što ljudi gledaju, zato što taj etar, dakle, da li je to sfera politike, sporta, postalo je normalno da se tako komunicira. I to je ono što mi pokušavamo i što mi radimo. Pritom, Deki, ti i ja, mi nismo pre nego što počinemo zajedno, nismo sedeli na kafi i družili se. Mi smo prosto splet različitih ličnosti koji vrednuju isto. I to jeste najveća pobjeda
A u ostalom zbog toga i radimo zajedno, zato što vrednujemo isto. I mi pokušavamo da utičemo, i ja sam ponosan na to zaista, što mi to ne radimo na silu, nego radimo zato što tako osjećamo. I to je zato se ja osjećam ovde komfortno i lepo, zato što radim sa ljudima koji neguju isto, a to pre svega mislim na nas trojicu koji smo tu od prvog dana. I to ćemo uvek da propagiramo. I mnogo sam ponosan na to kad vidim da to ima neki uticaj na ljude koji gledaju. Jer to je poenta cele priče. To je jedino važno, da šalješ neke lepe poruke, da emituješ neku ljubav, da emituješ neke zdrave vrednosti. To je ono što možda bude najveća pobeda svakog od nas pojedinačno. I Bora zajedno sa nama koji takođe kad god je tu propagira nešto što su istinske vrednosti i nešto što ljudi treba da čuju. I sad može da bude kao da malo sebe sada hvali, ali stvarno tako osjećam. Mislim da je to najveća pobjeda i zato se često osjećam kao novinar, se često osjećam poraženo, zato što ne vidim većinu svojih kolega kojima je to važno. Nego im je važniji neki klik, važnije su neke niske strasti, važnije je nešto što nema veze sa nekom porukom koju mladi ljudi pre svega treba da upijaju i da grade neki svoj život na nekim temeljima nekih zdravih vrednosti i nečega što treba da im pomogne da sutra budu bolji ljudi. Eto. Mislim, slažem se s ovim što je, naravno, i što su govorili u studiju. Ja bih samo nekako nadogradio još možda sa nekih par stvari. Znači, ono što je ovde i što je sad Paja stvarno sjajno rekao, šta je problem, recimo, kada se govori, ja generalno imam problem kada se govori kao borba protiv govora mržnje. Dakle, borba protiv govora mržnje se ne vodi istim sredstvima. Dakle, to je samo dolijevanje ulja na vatru. Dakle, borba protiv, a to naravno znam, pogotovo Paja, znam da svi tome, a već nekako i mim stvorio u odnosu na Pajne, ono epizodi što ste imali sa Acom informacijom, jeste u smislu poštovanja, uvažavanja. Dakle, nije borba protiv govora mržnje tolerancija. Tolerancija podrazumijeva način da ja nekoga tolerišem, na neki način dozvoljavam, da kažemo, komunikaciju kako god daje, ali imam problem s tim. Dakle, u meni kuva, u meni se, ne znam, javlja nekav otpor, ali ja to tolerišem jer eto, to je javna konvencija. Mislim, nije tolerancija uopšte dugoročan lijek. Dugoročan lijek jeste uvažavanje i ono što stalno i potencirate, i mislim da je to nikada nije dovoljno da se kaže. Znači, suština diskusije, komunikacije, razgovora jeste takozvana saznajna funkcija. Znači, ako mi, sad imamo ovu epizodu, dakle, šta je cilj ove epizode, nas smo četvorica sad tu. Znači, cilj ove epizode jeste da mi iz ove diskusije nešto naučimo. Dakle, da nešto nadogradimo. I to je nešto kako se na neki način, mi treba da se borimo protiv govora mržnje. Dakle, nije način da mi se obračunavamo sa govorom mržnje tako što ćemo ukazivati na to, blatiti nekoga, govoriti kako je onakavo. Mislim, to samo je produženje agonije. Suština jeste, ja sam čak jedno vrijeme dok sam imao više vremena, vodio neku samostalnu borbu protiv toga na način da sam išao na te popularne portale u Bosni i gdje god vidim govor mržnje, komentar, stavljam srce. Dakle, sad šta se u stvari dešava? Neko će reći, pa dobro, to je simbolički, to je nebitno. Međutim, ako kod jedne osobe koja je na taj način širila govor mržnje, to izazove nekakvu blokadu, u smislu ili promijeni način, ja smatram da sam ja uspio. Dakle, suština obračuna sa govorom mržnje jeste da se ne borimo, zato ja recimo imam problemi sa onom sintagmom countering hate speech. Dakle, kontriranje govorom mržnje ne može biti produktivno. Govorili smo i o Helmutu Marku i tim stvarima. Znači, borba protiv govora mržnje jeste da se primjerom pokazuje kako treba. I zato sam i rekao i dalje stojim pri tome. Možda čak je da kažemo na globalnom nivou za društvo, je dobro kad neko iznese govor mržnje i onda se javno pokaje zbog toga. Zašto? Zato što je to onda jako dobar primjer. Znači, neko kaže, ok, pogriješio sam, ne treba to da se radi, evo sada iznosim javno izvinjenje zbog toga. Zato što to pokazuje, da kažemo, taj štetni narativ i pokazuje način, odnosno pokazuje kako se neko pokajao zbog toga. Mislim da su to dobre stvari, jer ako mi
ne pokazujemo, ako nemamo, da kažemo, ni primjera, pogotovo u ovom, što se kaže, javnom diskursu, da mi ne znamo kako ćemo mi, pogotovo mlađim naraštajima, i da objašnjavamo. Zato su ovo dobri primjeri da... A šta radimo, Boro? Šta radimo, Boro, ako se ta osoba pokaje, pa onda za 2 mjeseca uradi isto? To je problem, naravno. To je nešto što onda spada u te devijacije, naravno, pogotovo društvene devijacije. Mislim, evo, govorio i Paja, evo, i ti si spominjao to, znači u smislu komentara, u smislu šta nam čini anonimnost u odnosu na to. Tu moramo shvatiti jednu bitnu poentu. Znači, dosta komentara koji imaju govora mržnje na portalima i tako dalje, dolaze od takozvanih trolova. Dakle, dolaze od onih ljudi koji lično ne vjeruju u te stvari, nego žele da zapale, da kažemo, mreže, žele da potpale tu negativnu komunikaciju. I šta se onda u stvari dešava? I zato ja kažem da je to problematično. Iz ugla prava se gleda namjera. Dakle, koliko je neko imao namjeru da to uradi, da li je došlo do stvarnog krivičnog dijela ili tako nešto. Međutim, u ovom smislu komunikacije o kojoj mi sada govorimo, postoje 2 efekta na koja moramo da računamo kada je u pitanju društvo. Jedno je pritisak grupe, to su dakle naučno dokazane teorije. Dakle, pritisak grupe, imamo difuziju odgovornosti i imamo nešto, kako bih rekao, što se naziva kao pokušaj opravdavanja učinjenog. Dakle, kada govorimo o in-group bias, takozvani unutargrupna pristrasnost. Dakle, mi moramo shvatiti da kada se širi govor mržnje, da čak i ako osoba nije imala namjeru, može to da rezonuje sa nekim ko to gaji u sebi. I onda može da dođe do eskalacije. Druga stvar, difuzija odgovornosti je ključ u stvari u online komunikaciji, pogotovo kada je u pitanju govora mržnje. Dakle, difuzija odgovornosti u smislu milioni ljudi su na mreži, ja ću da izreknem nešto i nemam nikakve odgovornosti zato što ako dođe do nekakvih reperkusija, nas, velika grupa je to rekla. Dolazi do te difuzije odgovornosti. Ali najvažnija stvar koju ovdje moramo shvatiti, pogotovo kada govorimo o mlađim naraštajima, jeste nešto što se naziva spirala tišine. Znači, ako mi zatrujemo javni prostor govorom mržnje, spirala tišine znači da ćemo mi da ugasimo, kad kažem mi, ne mislim konkretno naše tvorice, mislim generalno društvo, mi ćemo da ugasimo ono što stvarno želimo da kažemo zato što vidimo oko nas da je narativ dominantno takav. I ne dolazi do problema. Znači, osoba ne iznosi svoj stav zato što vidi, odnosno makar smatra da većina gajite nekakve drugačije vrijednosti. I onda dolazi do poboljšavanja takvog narativa. Dakle, tu je isto, kažem, zato mi je drago što smo to razložili na nekakav segment. Dakle, postoje javne osobe, javne ličnosti koje su pod budnim okom pažnje, koje posebno moraju da vode brigu o tome. Isto tako, ne spada u isti koš, i ovo kad govorimo o govoru mržnje na portalima ili tako dalje, međutim, reperkusije mogu da budu slične. Zato što, kažem opet, i to je ono što recimo što ja stvarno, zbog čega ja jesam dio UNESCO-a, jeste zato što mislim da se na pravi način bore protiv toga. Zašto? Na prvoj poziciji obrazovanju, drugoj medijska informaciona pismenost i tek onda na trećem nivou jeste policy, odnosno razvoj javnih politika. Dakle, ne možemo mi ništa učiniti tako što napravimo nekakvu regulativu, što napravimo nekakvu javnu politiku. Ne, ključ je u obrazovanju. Znači, to je ono što vi radite svojim podcastima. To ja stalno govorio sam Srđanu ranije i prije nekoliko godina, zašto ja smatram da su ovakvi projekti dobri. Jer dok se bavite određenom temom koja na prvu se ne izgleda da ima nekakve veze sa demokratijom, ljudskim pravima, širenjem pozitivnog diskursa, međutim, način na koji se to radi edukuje pogotovo mlađe naraštaje. Ja to uvijek govorim kada nekome preporučujem da prati Lab 76 ili ne znam, nešto iz Infinitija. Znači, uopšte nije bitna tema. Ako te tema zanima, super. Znači, edukacija se širi na taj način. Jer ja sad ako ovdje dođem i vama govorim, sada mi možemo pitati satima o definicijama. Nije to ispravna edukacija. Zato što ta edukacija može doći samo do onih osoba koje to ekstremno zanima. Ali edukacija se radi u podtekstu. Znači, načinom, pokazivanjem, primjerom. Znači, ako se nešto desi, čak i ako sam izrekao nešto što može da se smatra uvredljivim govorom, mržnje, necivilizovanim govorom, izvinit ću se za to. Dakle, nije uopšte
poenta priče da mi samo govorimo o nekim definicijama i trubimo nekoj teoriji. Mislim, to je, ja to volim nazivati pokrštavanje već pokrštenih. Dakle, to će da slušaju, gledaju ljudi koji se time bave i koji to zanima. Ali ovaj način, dakle, to što je Srđan rekao, mazite se, pazite se, ljubav je ključ, tako se, da kažemo, dolazi do, da kažemo, pozitivnog narativa. Jer borba protiv govora mržnje ne može da se radi istim sredstvima, jer to je onda ista stvar. Ako nama neko nešto kaže i uvrijedi nas nekim govorom mržnje, sad mi vraćamo istom mjerom, tako dolazi do konflikata. Mislim, to jeste i srž konflikata nastaje. Tako da, ako ono što vi radite ovdje, znači, suština je uvažavanje, poštovanje i sagledavanje situacije iz pozicije drugog. Dakle, to je suština. A najgori oblici govora mržnje su oni oblici koji, da kažemo, dolaze indirektno. Kad kažem indirektno, mislim na to da ako mi uzmemo određene stvari i smatramo da se podrazumijevaju, a te stvari su diskriminatorne, to je onda znak da je govor mržnje nekoga ili određenih grupa uspio. Dakle, ne može se podrazumijevati. To je ono, recimo, evo, uključujemo opet vozači Formule 1. Dakle, ako se, kao što je, recimo, FIA donijela, kao da ne mogu vozači Formule 1 da iznose svoje političke ili nekakve stavove u javnost bez prethodnog odobrenja. To je direktno kršenje ljudskih prava i cenzura. Zašto? Pa ne može se, ako vi imate jedan megafon, kakav je Lewis Hamilton, Max, nebitno, oni su megafon jer dolazi do miliona ljudi. Pogotovo kod Luisa je to simptomatično zato što je on samostalno to proživljavao kroz svoje odrastanje i kroz svoj život jer je tamni put. I onda ta osoba u stvari treba da bude megafon tih pozitivnih stvari, kao što je njegova misija 44. Dakle, oni su megafoni i često se dešava da se oni koriste kao primjeri, dešavalo se nešto negativno prema njima zato što su iz tih zajednica, zato što su te boje kože ili tako dalje. Ako je sad ta osoba uspjela, pa pustite joj da bude megafon, da pokazuje primjerom, kao što ste govorili za Maxa. Max koji se bori da vozači e-sport takmičenja dobiju približno jednake šanse da uđu u taj sport. Ok, tu ne govorimo o govoru mržnje, ali govorimo o pokazivanju primjerom i o diskursu. Znači, moj stav je, sad ne znam da li se vi slažete ili ne, moj stav jeste da, kao što je bilo ono klečanje koje je Lewis i čini se zajedno sa Sebastianom Vettelom bio prouzrokovao, oni to trebaju da rade zato što imaju mnogo veliki uticaj. I ako govorimo o njihovim negativnim iskustvima, onda to bude tema broj 1, nastaju bestseller knjige i tako dalje, ali pustite im, dajte im, što se kaže uslovno rečeno, mikrofon u ruke i pustite im da govore svoje iskustva, pustite im da se zagovaraju za bolju jednakost, za bolja prava ili tako dalje, jer to nikome ne šteti. Taj će opet, ili Max ili Lewis će ući u auto i voziti svoj posao. Dakle, šta je problem? Ja imam stvarno problem sa tom finom direktivom jer ja smatram da je to, da kažemo, urušavanje slobode govora, zato što tebi implicitno treba dozvola nekoga, nekog tijela, neke komisije, da ti kažeš svoj stav. Ali šta ako je taj stav pozitivno, donosi pozitivne stvari? Zašto bi bilo ko traži, onda se tu izgubi ta spontanost. Znači, ako ja moram da pismeno tražim dozvolu da mi se odobri da to kažem, onda to nije to. Znači, mora se pustiti da stvarno ono što žele da kažu, neka kažu. To je moja poenta, ne znam da li se vi slažete s tim ili ne. A to je sad pitanje, znaš kako, prva stvar, ako sam samo da dodam, meni, i kad pričamo ovako formalno o ovim stvarima, za mene učenje, ja ovo priznajem, slušam Dekija Paju, razmišljam o nekim stvarima, nisam ih tako postavio, nekako postavljam više emotivno i ovo mi se dopada da na racionalni način analiziramo neke stvari koje mi negde podrazumevamo, ali vidi, više pratim Boro tebe u tim situacijama, pa moram priznati Dekija i Paju, nemam osjećaj za tu institucionalnu borbu na taj način. Meni je borba, rekao bih, ne znam da li je to preduzetnički, nije to pitanje biznisa, nego pitanje
Pa kako ćemo da se borimo? Ćemo pričamo o tome ili ćemo da napravimo primjer od toga? Jer jedna od ideja i kada je nastavio Infinity Lighthouse nije bila, sad ću da sedem da nekome pričam šta treba ili ne treba, nego ja se ovako ponašam, ovo su moji maniri, ja ovo volim da radim, ja ovo volim da pričam. I iskreno verujem mi, nikad mi na kraj pameti nije bilo palo da ćeš nas ti kontaktirati ili UNESCO i da će reći to što vi radite je nešto što odgovara povelji UNESCO. To je da padneš sa stolice od ponosa, ali i hvala mami i tati na tome, ali činjenica je da je i ovo nešto što je neophodno, jer ja isto ne volim da sad podcast aj pričamo o tome, ajmo se bavimo time, radimo na tome, ali hvala ti, zato što je meni ovo isto način, čekaj, treba da formalizujemo neke stvari, jer u suprotnom nekako sve to je tu negde u etru, ali baš i nismo napisali. I prvo hvala za to. Dakle, to je s moje strane. I ne volim, što kaže Paja, ne volim da pričamo o nama, ali samo bih iskoristio priliku ako ovo neko ko želi da bude novinar, novinarka i da se bavi medijima, neka bar razmisli o ovome, jer ovo jeste neka mnogo važna stvar i položim to neka. Ovo su važne stvari i Deki pa ja, pošto dolazimo iz medija, osvrćemo na to. Da, sada su svi mediji, to je ovo savremeno doba, pa za početak svi moramo da negde, ne moramo, ali bi trebalo budemo svesni da smo postali ozbiljni emiteri. Ljudi, do pre 20 godina, šta si ti mogao da emituješ kao pojedinac? Šta? Jeste. To je to, Srki, to je vaspitanje, to je neki lični stav, odatle sve polazi, pa ti vodiš onda neku ličnu borbu, ali imaš društvenu odgovornost. Sad, ja ću sada kažem jedan primer koji je ličan i gde sam ja stavio prst na čelo i rekao, čekaj, ako to uradiš, onda se ti spuštaš na isti nivo. Znamo i sami da u medijima postoje ljudi koji koriste lažne naloge da bi rasplansali neku lošu priču, da bi zarad klikova, pa čak otvaraju lažne naloge da vređaju druge ljude koji su im, ne znam, učinili to, ili nisu im učinili ništa, ali imaju potrebu da ih vređaju. Pa sam se ja negde osetio da sam tu. I sad ja šta treba da uradim? Da otvorim, ono što priča Bora, da otvorim ja lažni nalog pa da odgovorim? Ne. Onda se samo spuštam na taj nivo, ne želim to da radim. Neka svakome služi na čast kako se ponaša i kako reaguje na pojam društvene odgovornosti. Ako si ti društveno odgovoran tako što ćeš da vređaš druge ljude na lažnom nalogu, to je, prijatelju, samo tvoj problem, ti živi sa tim, ja ne želim da živim u takvom društvu, to nije moj nivo sa kojim ću da razgovaram sa tobom. I to je to, znači sve se svodi na što reče Bora, obrazovanje, na neku etiku, na društvenu odgovornost i ako nismo u stanju da imamo dodirne tačke sa tim nekim moralnim vrednostima, onda ne treba da se bavimo javnim poslom, ne treba da budemo deo tog javnog života, jer mi utičemo pre svega na mladu populaciju, na ljude koji treba sutra da žive nešto što se zove zdrav život. To sam samo hteo da se nadovežem, ovo me inspirisalo upravo ovo tvoje Srđane, jer ja se isto rukovodim, ne znam kako to mogu da pomognem, institucije moraju da pomognu, a mi kao pojedinci možemo da dajemo samo neke primere. Ja mislim da su dobri primeri i možemo to da radimo konstantno, zato što to tako osjećamo, ne zato što nam je neko rekao tako da radimo, ne, nego zato što tako osjećamo, mi to živimo, mi te vrednosti živimo, tako smo vaspitani. To je to. Da, zato je jednostavno verovatno i lako kreirati naše sadržaje, zato što mi sve što radimo prirodno, bez nekih potreba da bilo šta izvrćemo, nego jednostavno funkcionišemo onako kako generalno funkcionišemo u našem svakodnevnom životu i gajimo neke vrednosti koje gajimo i u svakodnevnom životu, tako da sa naše strane to je onako jednostavno, ali kažem, generalno mediji ne bi trebali da se bave tim senzacionalizmom, da to koriste, pre svega taj govor mržnje da bi nekako poboljšali svoje poslovanje ili kako god se to zvalo, ali tu je u stvari poenta da se na tom nekom nivou uključe neka regulatorna tela koje će na neki način
moći da prepoznaju taj govor mržnje, da ga sankcionišu kroz medije, da bi se to u nekom trenutku iskorenilo. Mislim, ja naravno svestan sam da je jednostavno takva situacija, da to baš nije tako lako ni primeniti, niti je pitanje da li postoji i ta neka društvena volja da se to uradi. To je jednostavno neki proces, ali eto, mi pokušavamo da sa ovom nekom našom malom nišom, našom malom oazom vezano za poštovanje svih, bez obzira čime se bavili, kojeg su vere, nacionalnosti, bilo čega, jednostavno to ovde uopšte nije primarno. Ovde jedino što je bitno je ljubav prema sportovima, prema motosportu, što se tiče Lapa 76, i kažem, mislim, mi to jednostavno radimo na neki naš prirodni način i zato to funkcioniše ovako kako funkcioniše. Da, mislim, to ste sjajno rekli, to je jedna, recimo, pošto ja volim baviti filozofijom i to vjerojatno ste čuli, mislim, meni je omiljeno to doba racionalizma, jer mi ovdje sad stvar govorimo o racionalizmu, jer ne govorimo o nekim afektima, volji ili ne znam, već nekakvim emocionalnim aspektima. Jedan sjajni filozof, mislim, znam da ste, ako ništa drugo, čuli za njega, Immanuel Kant, njegov kategorički imperativ, a to je to što ste vi sad rekli. Znači, kategorički imperativ glasi, dakle, djeluj uvijek onako da se principi tvog ponašanja mogu uzeti kao osnov za opšte ponašanje. Dakle, to je suština. I zato ja i kažem da se borba protiv govora mržnje ne može voditi na njihovom terenu, pod navodnicima. Dakle, ne može se borba protiv govora mržnje svesti na to vraćamo istom mjerom. Ne, nego upravo ovo što smo sad i komentarisali jeste ponašanje primjerom. To što si rekao, to je primjer, to uzvraćanje istom merom, to je nešto što imamo na stadionima u navijačkim grupama. Huliganima, da. I tako, i to je nekako se proširilo na sve žive segmente, posebno vezano to za medije i prenošenje onoga šta se dešava na sportskim borilištima, što vezano za same aktere, što za navijači i navijačke grupe. Tako da to je nešto s čime trebamo, protiv čega trebamo da se borimo, a eto to na sreću, kad pogledamo bar tribine u automotosportu, eto i kako si ti to objasnio vezano za primere koje je dao Srđan, to eto, na sreću takav govor mržnje u automoto sportu ne postoji kad je reč o tribinama, pa eto bar imamo možda neku dobru polaznu osnovu da se generalno sve te neke stvari očiste iz sporta. A kakav je vaš generalni stav oko te FINE direktive prije par godina kad su donijeli vezano za to da se vozači ne mogu očitovati o političkim ili društvenim pitanjima bez dozvole koju moraju da dobiju bukvalno na pismenom obliku? Čekaj, Deki, mogu ja da odgovorim? Boro, nisi gledao epizodu o cenzuri? Jesam, ali hoće se ponovi. Ne, znam da ponovit ću, ja ne brini, ali postav je jednostavno, ja zaista ne volim... Pa jest, to je nešto, ono Boro smo pričali, ljudi, pokušava se da se ljudi stave u kalup i da onako postoji jedno, ja tako mislim, pa morate svi tako da mislite, manje više. Ako ne mislim kao ti, neprijatelj sam, i onda se svi plaše poruke koje će neko drugi da pošalje. Mislim da je to stvarno katastrofa. Mislim, to je, kako bih ti rekao, da nekog, pogotovo neku javnu ličnost koja ima da kaže nešto korisno za taj neki mladi živalj, mislim da ograničavati ga i da on traži dozvolu da se negde oglasi, mislim da je to neprihvatljivo. To je ono što smo i pričali ranije i to nema nikakve dileme. Mislim, stvar je suviše jasna i možemo da je prevedemo i na neko drugo delovanje. Neki drugi teren o kome nećemo pričamo sada, ali prosto stvari su savršeno jasne. Jeste, i tu postoji generalno po meni i opasnost sa druge strane, to je na neki način neki ekspres lonac gde ti pokušavaš po taj poklopac da staviš sve što može da se izgovori sa namerom da ga na taj način sputaš i da dovedeš to sve na neke mirne osnove. Ono što smo pričali baš u prethodnom podcastu, moj utisak je da se to pre svega radi zbog tih nekih marketinških i komercijalnih stvari, da se ti rejtinzi
nešto uzdrmali i smanjili, možda čak ne razmišljajući toliko o tom generalnom uticaju na javnost, ali problem što kad se taj poklopac sa tog lonca skine, nekad ispadnu i neke stvari koje ne bi trebalo, tako da možda i sam taj vid sputavanja i tih nekih ograničenja mogu kasnije da dovedu do nekih problema i nekih javnih istupa koji su baš trebali da budu sprečeni time. Tako da možda je to sve malo i nespretno, ali generalno ponekad je dobro imati direktive, samo i u njima treba imati neku meru i sve dovesti na neki, da kažem, prirodan način da jednostavno kroz primjenu i ljudi koji su obuhvaćeni njome vremenom shvate u stvari kako trebaju da se ponašaju, ali da ne budu ukalupljeni. Ako možemo jedan ovako primjer, recimo, naravno čisto onako kao neka mentalna gimnastika i kao nekakav prerogativ onoga što bi vjerovatno nekada u budućnosti moglo i da se desi, hajmo da pretpostavimo kakav bi bio diskurs generalno i medijski diskurs, da pretpostavimo recimo, evo sad Cadillac ulazi u Formulu 1, otvaraju se nova 2 mjesta i sad jedno od ta 2 mjesta, sad nebitno ime i prezime, nije važno, čisto je u pitanju eksperiment, vozač homoseksualac. O čemu bi mediji pisali, pričali i izvještavali tokom cijele sezone? Ne znamo o čemu bi pričao Infinity Lighthouse. Koja su mu vremena po krugu i koliko je osvojio. Pa da, to je jedino čime bismo se mi bavili i sve ostalo bi bilo, jel ima neke veze? Ali odlično je pitanje, Boro, zato što bi većina medija bi se bavila upravo tome što je on homoseksualac, a nešto je vozač Formule 1. A da, to je poenta. I pogotovo ukoliko on ne bi bio uspešan. Da, onda bi bilo... Onda bi narativ. Pa onda bi bio narativ da je tu samo zbog toga što je homoseksualac, a ne zbog toga što je dobar vozač. Pa ne, oni bi to videli samo kao neiscrpnu temu vezano za taj senzacionalizam, o čemu smo pričali. Upravo tako. I to je jedino što bi u stvari njih vodilo kao neki kriterijum koji je validan za praćenje te, da kažemo, novonastale teme. Da, mislim, zato je to prilično škakljiva tema i evo recimo imali bi mi vjerovatno i sličnih situacija da žena uđe da bude sada vozač Formule 1. Mislim, slične bi situacije bile. Međutim, imamo jednu stvar koja, možda ne spada toliko u narativ govora mržnje, ali nešto što se recimo u posljednje vrijeme dosta priča, ako govorimo recimo o F1 Akademiji. Ne znam da li ste i upratili, ima sad na Netflixu poseban serijal koji na onako kao Drive to Survive-iš način govori o F1 Akademiji. Postoji jedna stvar recimo koju mene često pitaju kada razgovaramo o ovim temama, a jeste to da li i same učesnice F1 Akademije u stvari pridonose tome da ako bi danas sutra došle u poziciju da budu u Formuli 1, da doprinose tom narativu koji može da kažemo, generiše necivilizovan govor. Evo recimo konkretan primjer koji sam dobio od studenta, jeste primjer, recimo Instagram naloga ove Bianche Bustamante, čini mi se da je ona u pitanju, mislim da je vozila za McLaren, više nije ni važno. Ona u stvari na svom zvaničnom Instagram nalogu najmanje ima automotosporta. Dakle, najviše je tu nekakve šminke, oblačenja, preslačenja i tih stvari i onda mene često pitaju kao pa da li bi sada to doprinijelo narativu? Sad tu zašto moramo biti oprezni na tom smislu? Dakle, narativ koji je usmjeren na to čime se neko bavi, kako radi, odnosno kako se promoviše na društvenim medijima ili generalno, ne mora nužno da bude govor mržnje. Dakle, govor mržnje bi na terenu, kada bi žena došla u Formulu 1, govor mržnje bi se zasnivao na tome da je ta i ta vozačica, odnosno vozač, je loša zato što je žena. To je govor mržnje. Dakle, to je ono što kada mi govorimo, recimo, vi znam da i vi često možda dobijate komentare kada komentarišete Lensa Strolla i te stvari. Da. Zato što vi govorite o njegovim onome što pokazuje činjenično na terenu, odnosno na stazi. To je suština. To što je on sin vlasnika je sada sekundarna stvar. Dakle, suština je onoga što je jedino mjerilo i zdravo mjerilo u sportu, a pošto govorimo pogotovo i automotosportu, jeste onome
onome šta ti pokazuješ na stazi, dakle koliko si uspješan. Svi ostali narativi, ja sam kažem, nažalost sam ja znam da biste vi izvještavali, odnosno pričali na ispravan način. Ja sam nažalost rezigniran po tom pitanju, jer mislim da kada bi došlo do te situacije, a možda i vidimo uskoro, ne znam, da bi se uglavnom narativi i od strane komentara i od strane medija bi se, da kažemo, bi naginjali ka toj strani u smislu da se neko mjeri prema onome šta jeste u smislu identiteta. Naravno, tu isto ne treba ni biti, ja znam da ste vi to imali. Ali ako ti kreiraš nečiji identitet po tome kako se ponaša na Instagramu, onda smo stvarno na pogrešnom putu. Pa naravno. Znaš, ako Bjanka želi na Instagramu da se, kako god želi da se promoži, to je njena stvar privatna. Da. A jedino možemo da merimo po tome kakva je ona na stazi. Ako insistira da na Instagramu, ne znam, da bude lepa, to je njen izbor, ljudi. Kakve to ima veze sa njenim poslom? Pa evo, imali smo Preksinu, čini mi se primjer, eto, čisto da se nadovežem na ovo vezano za Lewisa Hamiltona, koga često spominjemo, njegova pojava na ponovom gledanju ovog filma Formula 1, pojavio se u nekom pink kompletu sa brošom na reveru. Kad pogledate te komentare koji su bili ispod slike, to je stvarno... Ma da, katastrofa. Tako da, o tome, pretpostavljam šta je Bora hteo da kaže, tako da to generalno nije ni vezano samo za dame ili pol, kao kome je u stvari mesto u Formuli 1, kome nije, ali nekako tu dođe opet ta neka magična i meni i možda neobjašnjiva ili objašnjiva situacija koju ćemo verovatno nekad vremenom i pričati. Recimo kad pogledate kroz istoriju, na primjer dame koje su bile u Formuli 1 ili u automotosportu, možda u trenucima dok su tu bile, postojala ta neka sumnja da li nešto mogu da urade zbog svog pola ili ne mogu i tako dalje, ali kad se pogleda sa vremenske distance o svim damama koji su bile u automotosportu, danas se priča sa poštovanjem. Znači, bez obzira da li je to bila Marija Teresa de Filipis, da li je bila Michelle Mouton, koje su bile stvarno uspešne u tome što su radili, Lela Lombardi, ili je recimo bila Giovanna Amati koja nije uspela ništa da uradi u Formuli 1. O Giovanni Amati se danas priča kao dami koja je uspela da dođe u Formulu 1 i bila u krugu najboljih vozača, bez obzira niko više ne spominje što nikad nije uspela se kvalifikuje i tako dalje. Tako da i neka vremenska distanca postane lek za to, ali je generalno, eto, nekako ispadne kao neki taj problem današnjeg vremena, su te društvene mreže gde stvarno u trenutku kad se nešto pojavi, kao što sam pričao o tom ekspres loncu vezanog za javne ličnosti, tako očigledno postoji ekspres lonac kod publike na tim društvenim medijima, mrežama koje u tom nekom trenutku kad se nešto pojavi eksplodira i jednostavno ne može da se kontroliše i ne znam u stvari koji je način da to može da se uradi, a to možda bi Bora mogu i da objasni. Ja sam nešto video pripremajući za ovu našu priču današnju, da generalno organizacije i klubovi koriste veštačku inteligenciju kako bi u live iznošenju i predstavljanju događaja, prenose i tako dalje, napravili filtere vezane za društvene mreže i komentare kako bi se to svelo na najmanju moguću meru, da se vodi računa o transparentima, tribinama i tako dalje. A to ti je, deki, ona ista priča s početka Srđanova, što je neko napisao u četu juče da želi Marku Markezu da padne. To nema razlike, to ti isto sada neko ne voli Lewisa Hamiltona, on je sada modni kritičar i on sad komentariše njegov styling. I to će da uredi na uvredljiv način, zato što on ne voli Lewisa Hamiltona, zato što mu se on ne sviđa i on će sve što uredi Lewis Hamilton, on će da provuče kroz neku negativnu konotaciju. Jer on prosto, kako bi ti rekao, mislim, živimo u svetu da ti imaš sada pravo da kažeš šta god želiš o bilo kome na ovom svetu, u bilo čemu na ovom svetu. E pa tako isto je i taj styling Lewisa Hamiltona došao na red, zato što prosto ljudi ne vole, ti koji ne vole Lewisa Hamiltona, oni će da komentarišu njegov styling.
Izvini, moram samo par stvari, pošto mnogo toga je rečeno, ali da pokušam da budem, da sublimiram nekoliko stvari pa da nastavimo, ali pazi, ima to od ličnih uvreda do tog nivoa, apropo te devojke, na primjer, Bianca Bustamante zapravo, meni najzabavnije od svega što je ona Filipinka. I čak meni to što je devojka, u prisutku pa sad čekamo ženskog zvača, ne čekamo nekog sa Filipina. Ljudi, kad smo posljednji put imali nekoga ko predstavlja Filipine, na primjer, ja bih pre o tome pričao, ali apropo suštine... Princ Bira je bio s Filipina 1950, učestvovao na prvoj trci Formule 1. Eto, a Deki to... Iz mog vremena. Toga se samo ti sjećaš. Iz mog vremena. Znao sam. Zato sam jedva je čekao da izgovorim do kraja. Ali nismo mi gledali to 50, tako da mi čekamo za naše života. Ništa, naći ćemo se posle emisije, pa ću vam pričati. Pa zato mi čekamo Bianku u formulu, zato. Au, Deki. Možda sam i pogrešio, možda nisi Filipin. Proveri. Ne, nema veze. Nisi pogrešio, pamtiš ti. Ali vidi, ali to ti je suština, evo, ja stalno razmišljam o jednoj stvari, a to je zapravo šta mi možemo da uradimo, jer jedna stvar, ja uvek mislim da to trole ili bilo koga, kako hoćeš da nazovemo, hraniš time što se baviš time, šta bi ko mogao da uradi, kao da daje, znaš kao kada napišu dobar roman, krimi roman, i onda neko tamo kaže, čekaj, ovo je dobra ideja da uradim nešto loše. Ja zato ne volim da pričam o tim stvarima i ovo pričam samo lično, zaista ne želim da Paju Deki uvlačim, ali meni je to iskorak i ja mislim da delimo sa trojice razmišljanja. Zašto mi ne pričamo često o ovim temama na ovaj način? Zato što ono što si ti, Bora, rekao još na početku, ti udariš srce nekome koji je rekao nešto ružno, meni je to najbolji vid borbe. Pa ne daš mu na značaju, Ili ako odgovaram, imam ja situacije kada odgovorim ljudima, na primjer, a imam ja isto, naravno. Ali ja, na primjer, odgovorim poštovani, ajde da razmislimo i tako dalje. I to je moj pokušaj da komuniciram, ali to je neki taj proaktivni stav, ali, na primjer, apropo negativnih komentara, postoji pasivnost kod velikog broja ljudi koji kaže, pa ne, ko će da se bavi sa njegovim brošom, znaš, broš je postao tema, okej. I onda, dok oni ljudi krenu to nešto da pričaju loše, drugo imaš echo chamber, da je društvene mreže, ja imam veliku zamerku, ne samo medijima koji to forsiraju, već i tehnološkim kompanijama koji su vlasnici tog prostora, jer IT kompanije su sada zapravo nosioci medijskog prostora, poput Mete, poput Alfabeta, gde time što imaju i podatke, forsiraju echo chamber, ili ti samo istomišljenike ti predstavljaju i onda ti kažeš nešto loše, algoritam ne meri dalje to dobro ili loše, nego kaže, čekaj, imaš istomišljenika, sad ću ja vas da spojim. I onda se spoji 50 istomišljenika, to postane jedna sila zlih. Tako je, to je problem. Tako je. To je problem, a o tome niko ne priča. Jer vidi, mi tu ne pričamo o tome da ja sad kao pojedinac želim da zauzem određeni stav. Da, to je bitno da uradimo, ali takođe, vidi, ja nemam pojma dok će da dosegne ova priča, da li će neku Meti da kaže, važni momci, baš me briga. Zašto? Zato što ako ti skupiš 50 ljudi na jednom mestu, taman oko neke zle namere ili zlog razgovora, oni i dalje dobijaju reklame za sve proizvode koje svi u društvu koristimo. Neću da imenujem proizvode da im ne bi dao negativnu konotaciju, ali ti ljudi idu u toalet, piju, idu da jedu, idu da, ne znam, gledaju filmove, bla, bla, bla. Njima su reklame potrebne, a marketinške agencije će da plasiraju reklame po demografiji, ne po tome ovi pričaju, ovi vređaju Luisa Hamilton, ne, nego on je, ne znam, miliona i dobit će reklamu, klik, čing, upao je. Zašto ima više klikova? Pa više vremena provode na mestu gde su se skupili zajedno i protiv toga kako se boriti? Pa ja i dalje mislim da, evo ga, ljubav je ključ. Dakle, samo možemo da pričamo i da apelujemo, čak ni da, neću ni da apelujem. Hoću samo da kažem, ovako mi funkcionišemo. Deki zna da je neko sa Filipina vozio. Nije da zaokružimo. Biće prva
Biće prvo, Princ Bira je sa Tajlanda. Sa Tajlanda, tako je, tako da pratimo... A davno je bilo. Pratimo... On je preteča Albona. Tako je. Albon iz Tajlanda. Od sad pratimo Biancu Bustamante na njenom putu do Formule 1. Tako je, to. Ali to su, znaš, stvari. Sad, zašto, ja mislim da, ja stvarno iskreno volim to što radimo, i Deki, pa i ja, i koncept, ideju Infinity Lighthouse, zato što ljudi, mi smo iz neke male zemlje, trojica drugara koje su se skupile oko neke naše ljubavi, zajedničke strasti, ludila, kako god, i pričamo nešto. I to, ja moram priznati da mnogo mi je drago kad vidim da odjekne kod ljudi da kažu, ili kad nam roditelji kažu, dozvoljavamo deci da gledaju vaš kanal, to ti je najveći kompliment koji možeš da dobiješ, pogotovo u današnje doba gde stvarno smo izloženi svemu i svačemu. Od lažnih reality show-a, to je ono što je Deki pričao, to nije stvarnost, to je režir, to je Dragana pričala. Neko ti dao scenariju, sad odglumite ovo u kući čije god, koga god, i onda će to da se predstavi kao reality show. Pritom pokušajte što više da psujete i da budete što bezobrazniji. Tako je, i kečap na glavu, eto. I onda dođemo do nas 50-godišnjaka sa Cvetkom Paje, on tek se bliži trećoj. Pa ja učim od vas. Polako, ali dolaziš do toga da sad mi pričamo, pa i danas pričamo o govoru mržnje. Znaš, evo Bora, imam i ja pitanje. Paja je spomenuo lične momente. Ima neki dečko koji stalno piše Paja, Srki, Dokoni, ljudi, oni su ovakvi, onakvi, nemaju dece, nemaju ono. Kako neko zna zašto mi nemamo dece? Kako neko može da uđe u tu priču? Možda ne možemo. Možda smo imali ličnu tragediju. Znaš, odakle ti pravo da umešaš... Možda nećemo. Možda nećemo, to je naš izbor, kako god. Ali, znaš, kako ulaziš u taj lični prostor i onda shvatiš da i javne ličnosti takođe, mi smo, bravo, tako je. Ali ti sad tamo neki dečko poput, ne znam, Jurija Vipsa, koji je stvarno opalio ne glupost, nego katastrofa šta ali čekaj, on je sad prokužen, kažnjen, sve, ne znam, mašina ga je iscedila. A nisi mu dao šansu da se izvini i da vidiš da li će to izvinjenje, da li to iskreno izvinjenje ili... nešto promeniti ili ne. Tako je. Znači, nisi mu dao promil šanse. Ali si dao šansu čoveku od 80 godina da prođe nekažnjeno za mnogo goru stvar nego što je uradio Juri Vips. Znate kad bih ja prihvatio... I to pričamo, u stvari, to počinje priča onda i o institucijama, kako one funkcionišu. Pa normalno, pa da. Pa to kad bih ja prihvatio tu, recimo, politiku prema Juri Vipsu i generalno tu stvar. Znate zašto ja mislim da je tu generalno, i govorimo na globalnom nivou, zašto je licemjerstvo u pitanju. Dakle, mi danas imamo zemlje u kojima rakete padaju s neba. I mi govorimo o tome da je Juri Vips najveći problem i treba da ga... Mislim, o tome se radi. Da smo mi riješili sve probleme na svijetu, na globalnom nivou. I sad se bavimo time da li je neki e-sportista ili šta ja znam rekao nešto. Namjerno se beže od toj teme, Boro, iskreno ti kažem. Ne, mislim, ja stvarno ne bježim od te teme. Znači, to je pomeli licemjerstvo, znači vi nekome uništite karijeru, znači zbog nečega što je rekao i pokajao se i bilo je pod naletom adrenalina i sve. Ali zato nije, može se šutiti na ne znam kako je ratove, sukobe, agresije, to sve može da se, mislim, zato ja kažem, kad govorimo o govoru mržnje, da je to jako osjetljiva tema, jer mi možemo sada da stvorimo narativ o tome da je govor mržnje, u smislu komentara na portalima, i to problem svjetskih razmjera. Mislim, on jeste problematičan, upravo zbog ovih eho komora kojima je govorio Srđan maloprije, ali ne možemo iz ugla biti toliko oštri, pogotovo van konteksta, prema određenim osobama koje urade nešto, pokaju se, pa čak i da se ne pokaju, hajde da budemo najiskreniji. Mislim, ne možemo čovjek uništiti karijeru zbog toga. Ok, on može da bude moralno, da kažemo, da ga, ono što je recimo u Britaniji ima često taj takozvani, moralni izgon, u smislu da se nekoga etiketira kao nemoralnog. Sve to ok, ali ne može se nekome karijera uništavati zbog toga. I to je recimo ono što također, da ne bude zabune, da i to nekako definišemo do kraja, nije ni pravi lijek borbe protiv govora mržnje pretjerana politička korektnost. Mislim, nije ni to lijek. Da se sve umotava u nekakve celofane, u bombone ili tako nešto. Jednostavno govoriti o onome kako stvari jesu. Evo recimo, da se vratimo na Formulu 1. Sjajni primjer, recimo, kako i sami sportisti preduprijede svojim nekakvim iskrenim namjerama neke te štetne narative.
koja je prva stvar bila koju je Lando Norris rekao kad je udario u Piastrija sada? Izvinjavam se do mene. Tako je. I samim tim nema teorija Commonwealtha, jer je Piastri, jeli? Nema ono imperializam u odnosu na kolonializam ili tako nešto. Čovjek je rekao, do mene, kriv sam, sve je na meni i sve ostali komentari negativni koji dolaze iz teorija zavjere. Ili recimo kad dođe Lewis Hamilton i kaže, ok, bolid jeste loši to, ali brate mili i do mene. Znači, samim tim što se postave stvari na ono polje kako jeste, se na neki način stvara barijera ka onima napadima na komentarima koje neko hoće da iznese. I zato sam ja i rekao da po meni to cenzurisanje ili šta god, kako god nazivali vozača je popuno kontraproduktivno upravo zbog ovih stvari. Sad zamislimo da je recimo ova stvar nije došla u eter. Primjer, to što je Norris rekao. Ne, bravo, odličan ti je primjer, Boros. Stvarno sjajan primjer. A pritom ajde da se nadovežem na to što si rekao za Vipsa. Zamisli sad ovdje, Deki, ja imam po 20 godina. Koji je to nivo razgovora na tu temu? Šta mi sa 20 godina možemo da pričamo smisleno i da govorimo o nekim našim iskustvima i da sad mi nešto govorimo na temu govora mržnje? Znači, sigurno bi sad ovdje, ja sa 20 godina, sigurno bih rekao nešto je pogrešno ovdje. Zato što bih morao da naučim. Morate da mi date šansu da ja naučim, da sazrim, da moje ponašanje bude u skladu sa onim što je, da kažem, neka društvena odgovornost. Ja sa 20 godina to ne mogu. I mi smo uništili jednog dečka sa 20 godina, zato što je rekao nešto pogrešno, a dali smo novu šansu nekom od 80 godina. Nismo ga sankcionisali. Neko ko je prošao svašta u životu, sa njim je sve okej, može, ja moram priznati nešto, ja stvarno od tog momenta ja na Helmuta Marka gledam drugačije i iskreno nisam baš voljan da ga vidim, najiskrenije. Eto, najiskrenije. Baš zbog toga što on, čovjek ima toliko iskustva životnog da tako nešto nije smelo da mu se dogodi. I njegova odgovornost je mnogo veća, a s druge strane ti si bio taj koji je uticao na to da se Juriju Vipsu uništi karijera. A radio si mnogo gore. Mislim, to je stvarno jedna ozbiljna priča. A ovaj Lando Norris primjer je zaista savršen, jer često u sportu, stvarno skidam kapu svima u sportu koji su spremni da kažu ja sam kriv i ti tako odagnaš sve neke spekulacije, sumnje, teorije zavere, sve što ide u celu priču, znači ti si automatski stavio i pritom si i poslije trke izvinio timu i rekao da je on napravio grešku. Dakle, to je neki model i mislim, opet, ima Lando Norris i drugu stranu, imao je momente kada to nije bio spreman da uradi, ali ovog puta je uradio pravu stvar. To je nešto se zove i društvena odgovornost. To što radio Lando Norris. Ali, sad samo da bude malo, đavolji advokat što kažu. S jedne strane, svaka mu čast iz perspektive društvene odgovornosti, s druge strane, ne znam da li je, to smo Denki i ja sinoć pričali, sebi pomogao na nivou karijere, u smislu... Dobro, to je druga strana, to je takmičarski deo priče. To je ono što smo pričali, Lando Norris u kokpitu i van njega, to su dve stvari. To su dve stvari. To ti isto kao Peko Banjaje na motociklu i van njega. To je ista priča. Znači, Peko Banjaje je ozbiljan veliki gospodin i džentlmen koji to ne bi trebalo da prenese dok je na motociklu zato što na taj način sputava svoju karijeru. To je ista je priča vezana za Landa Norris. Ali hoću da ga pohvalim zato što je on uradio nešto suprotno možda pozitivnom aspekta svoje karijere, ali rekao je ljudi i drugo pomogao je svojoj celoj ekipi. On je potpuno razmontirao neku potencijalnu bombu u njihovom timu u smislu ko je odgovoran, nije odgovoran. Ne, ljudi, ja sam to kraj priče, od mene je nestalo. Samo zamišljam kako Ayrton Senna ili Alan Prost dolazi, kao ne, to sam ja. Čekaj, kao... Nije, mnogo važnija stvar, Srki, što je rekao Bora, pomogao je svima nama da ne primimo nikakve spekulacije. Jeste. To je mnogo važnije. Mislim, ti možda rešiš šta god. To da li će onda bude 10. u prvenstvu, ne, on je pomogao svima nama jer je to bila najveća priča te trke. A pomogao je svima nama da ne polemišemo oko toga uopšte. Mislim, i bilo bi ljudi koji mogu zamisliti britanski mediji, pa oni bi stali na njegovu stranu. Šta god uradi,
Tako je. Znaš, oni bi stali njegovu stranu. Tako da, ovako i on dečko rekao, ja sam kriv i tu je sva priča završena. Taj senzacionalizam je jednostavno nestao. Tako je. Skrajnuti. Ugasio ga. To je to. Pa ugasio ga potpuno. Imali ste onaj primjer, ne znam da li se sjećate, sad ne mogu sjetiti kada, mislim da je Brandl bio u pitanju, kada je izrekao, sad to nije bio otvoreni govor mržnje, on je imao situaciju kada je, čini se za Guan Yu Zhou, rekao je nešto što se u Kini generalno smatra uvredljivim. Znači, iako Martin sam nije imao možda zlu namjeru ili tako nešto, međutim, rekao je nešto što, kaže neka splet riječ, ne mogu se sjetiti, ne mogu sad citirati, uglavnom nešto je što u Kini ima negativne konotacije. I ono, recimo, što je bilo interesantno u tom primjeru, zato sam ga zapamtio, jeste što, na primjer, Brandl nikada nije se izvinio za tako nešto. Mislim, on je držao svoju stranu, rekao je, ja sam to rekao što sam rekao, nisam mislio ništa loše, odnosno on se branio, ništa sam govorio sad iz međunarodnog prava. On se branio time da nije imao namjeru. Možda stvarno nije imao namjeru. Dakle, on je rekao, kao ja sam izrekao te riječi. To mi je slično, recimo, na onom primjeru. Imate, recimo, jako puno priče o tome i dosta imaju naučnog diskursa oko toga. Znate, recimo, priče od prije, ima od toga sad već 30-40 godina, kako određene riječi u subkulturi, recimo, crnaca, ako je oni kažu nije uvredljiva, znate na koju riječ mislim sa N? Da, naravno. Ali ako neko drugi kaže, onda je uvredljiva. To se desilo sa Brandlom i sa Guan Yu Zhou. Pa to se desilo, to je u primjeru Nelsona Piqueta, ako ga spominjete. Upravo to. On je izgovorio reč koja je u nekom žargonu Južne Amerike, u stvari Brazila, ali je to jednostavno izvučeno. Mislim, tu je najveći problem sa tom pričom što je, ovo Paja što je malo prespomenuo britanski mediji, to je izvučeno iz neke istorije, iz neke fioke, da bi se u određenom trenutku pokrenula ta priča o senzacionalizmu. Mislim, to je ono što najviše smeta i to je u stvari najveći problem te priče, ali daleko od toga da ja ako je to zaista tako, to je apsolutno za osudu. Nego to je sad samo problem što se te stvari sada po potrebi izlače kada je potrebno za određene konotacije. To je u stvari najveći problem. A nadovezao bi se na ovo što je Bora rekao, pa nam je dao mi je i dobar primjer. Srke to stalno spomenjao. Mi smo imali tu situaciju u Moto Grand Prix-u gde određene akcije vezane za one trake s onim japanskim natpisima su protumačene kao uvrede od strane kineske javnosti, a naravno u zapadnom svetlu to se smatra nešto potpuno, da kažemo normalno, kozmetički. Tako da stvarno to su sad stvari, pošto generalno funkcionišemo na globalnom nivou, jako je zamršeno i zapetljano kako se određene stvari tumače i da li se svrstavaju, što kaže Srki, u kozmetiku, u uvrede ili u govor ili akciju mržnje. To je onako sad baš u sportovima posebno koji su globalni kao što je auto, motosport, može da izazove ozbiljne komplikacije. Jeste, ali tek ja mislim da tu postoji i to komunikacija dvosmerna ulica u najmanju ruku i meni je Baba Volos jedan fenomenalan primjer. Baba Volos koji kao jedini tamnoputi vozač u istoriji NASCAR-a a svakako aktuelni, je bio u situaciji kada je mogao da eskalira situaciju ili da je deeskalira. I bila je situacija gde je neko upotrebio rasistički komentar, reč. Pa Kyle Larson, ajde. Kyle Larson, konkretno, tako je, i gde je reakcija javnosti bila žestoka, opravdano, ali takođe Baba Volos je bio taj koji prvi i jedini od svih nas može da se uvredi i zgražava, da se mi ne zgražavamo više u odnosu na njega, i rekao, pa da, ali Kyle Larson nije rasista, to što je rekao i katastrofa, tako ne sme da funkcioniše. Zašto ističem Baba Volosa? Baba Volos je to mogao da iskoristi za sebe, da sebe predstavi kao žrtvu, da uzješe taj talas zgražavanja. On je rekao, ljudi, to prosto nije tako. Zašto je to bitno? Zato što je kompleksna komunikacija i drugo, i omogućuje Larsonu da ja mislim kasnije da dobije drugu šansu i zauzeo stav koji se meni mnogo dopada, to je stav dijalog. Čekajte ljudi, nešto se desilo, ajmo da pričamo sada o tome, a ne samo
zgražavanje, pričemu on treba jedini da se zgražava u celoj priči. On je mnogo mudrije pristupio svemu. Pa da, ali nisu mu dali šansu da to bude protumačeno da je rečeno u afektu. Znači, afekat ne postoji. Iako, zašto je to Baba Valas rekao? Pa zato što poznaje to Kyle Larson. Tako je. Oni žive zajedno 36 nedelja u godinu, oni su non stop zajedno. I da je Baba Valas, da je to rekao neko za koga Baba Valas možda osnovano sumnja da je rasista ili je prema njemu pokazao možda lošu neku nameru ili loše ponašanje u prošlosti, ne javno, pa ne verujem da bi Baba Valas rekao da bi ga zaštitio. Baba Valas je reagovao na čoveka koji nije u suštini rasista. I ti moraš da uzmeš taj afekat kao pojavu neku ili ti kao... Ne opravdava ga. Ali Kyle Larson je dobio ozbiljnu kaznu, dobio godinu dana suspenzije. Jeste. To utiče na karijeru. I Dragana rekla, kad sam pričali o cenzuri, a to ti je, ne može da ne bude reperkusija, ali takođe ne možemo da dođemo u situaciju da ne razumemo da smo ljudska bića koja u sebi imaju i dobro i loše. Naravno. I da smo prosto miks svega, ali mi se dopala ta reakcija Baba Valasa. Pa evo sad u Meksiku, kako su ga dočekali meksički navijači, pa to je bilo ludilo, kompletan haos. Naravno da je Dani Suarez bio najveća zvezda, ali Baba Wallace dočekan je ovacijama, isto kao i Lewis Hamilton, zato što pričao sam svojevremeno tu priču Srki, izvini, morate prekinuti, izvini. Naravno. Baba Wallace je, malo prije si rekao, Baba Wallace je mogao to da iskoristi za sebe. On je svojom iskrenošću to iskoristio za sebe. Bravo. On je iskoristio za sebe. On je pokazao kakav je čovek. Znači, nije skupljao jeftine poene, nego je pokazao ono što mi propagiramo, ljubav. Da. I to je u stvari najbolji PR. Ljubav prema čoveku koga iskreno poštuje i voli i hteo da ga zaštiti. Znači, Baba Valas je veliki pobednik u celoj priči. Da promenim reč, nisam se dobro izrazio. Nije zloupotrebio situaciju. Tako je. Nego je uradio ono što je on. Osjećao. Tako je. I to je ono što mi se mnogo dopalo. I pričao sam o tome, ne znam, to sam pričao kod Ivana, pošto moj brazer ima 3 dece i oni su južnoamerikanci, koliko su i evropljani. I u svakom slučaju za mog najmlađeg, Lukicu, meni je Peter Parker Spider-Man, a on stalno viče Miles Morales. I ja kao stari stripaš sam bio šta Miles Morales. I stojimo ispred ogledala i glumimo Spider-mana i on i ja. I ja u ogledalu vidim Petera Parkera i Milesa Moralesa, jer Miles Morales je zapravo latinoamerikanac. On je latinoamerikanac i razmišljam, čuče, koliko je to važno zapravo, jer se ja nisam susreo sa time, nikad nisam razmišljao o tome. Onda ga gledam i rekao, ti si Miles Morales, ja sam Peter Parker. I to je kraj. I koliko je važan jedan Lewis Hamilton nekim klinkama i klincima koji mogu da se identifikuju kada pogledaju ogledalo sa Lewisom Hamiltonom. Pa da. Znaš, i prosto razmišljam, čoveče, koliko je važno da vodimo računa, bude i kompleksan je svest. I sad, globalizacija donala dobre, donala loše stvari, društvene mreže. Samo da ih iskoristimo za pozitivu, da pričamo lepe stvari, da ne dozvolimo ljudima da budu zlo. Nije priča bila crni čovjek, beli čovjek, nego čovjek. Tako je. Znate koji je sad zaključak u odnosu na ovo? Mislim, sad mi je palo na pamet, znači, pošto znam ima i toga dosta u teoriji, ali da ne idemo u teoriju. Znači, sljedeći se može izvući zaključak, kad je u pitanju govor mržnje, kad smo govorili i o davanju druge šanse, skupljenju ili tako dalje. Najopasniji govor mržnje, i to je ono na što treba posebno obraćati pažnju, jeste nešto što možemo nazivati sistemsko kreiranje narativa govora mržnje. To je nešto što je, dakle, to što sad govorili za Bobu Wallacea i to, znači, svakome se može desiti da nešto izleti jednom. Znači, svakome se to može desiti. To nije, ali ako mi to ponavljamo stalno, sad zamislimo da je Larson ponovo to rekao, pa ponovo. Bili njega Vohas branio tada. Mislim, to je suština. Znači, svakome se može desiti jednom. Može se desiti 2 puta. Što znači da je najopasniji narativ govora mržnje jeste kada se to radi sistemski, smišljeno, dakle, bez pružanja prilike za kontranarativ. To je onda to sad dolazimo na to definisanje u stvari prave opasnosti govora mržnje, jeste kada se to radi sa planom, sistemski
i bez pružanja prilike te što Srđan kaže dvosmjerne komunikacije, nego mi propagiramo, sad smo na polju propagande i to je suština kako se, da kažemo, može posmatrati opasnost govora mržnje. A zašto je dobro analizirati ove primjere o kojima mi sada govorimo, jeste zato što tada srećemo pažnju na to. Znači, ok, dobro, iskupio se neko, izvinio se, nije bitno sad, ne ulazimo u tu priču, ali je dobro zato što to onda koristimo kao te dijelove, odnosno te momente, te situacije kojima možemo govoriti, ovo je štetno, bez da sada nekome oduzmemo karijeru ili tako nešto, osoba se pokajala, sad zamislimo da je Juri Vips, dobro, rekao sam to i mislim, evo sad ću ponovo reći. Tu smo onda na terenu, da kažemo nešto što nazivamo pravim narativom govora mržnje. Jest. Slažem se, Boro, skroz. Amin. Apsolutno. Apsolutno se slažem. Bravo. I super zaključak, to je to. To je suština. Ljudi, što da vam kažem, hvala. Ne bih dodavao nešto, oduzimao. Ovo je sjajno je Boro ovo zaključio i baš amin. Baš ono što se kaže za čitanke, bukvalno. Pa mislim da je to suština. Jeste suština, nema šta se doda, baš svaka čast Bog. Jeste. Ljudi, šta da vam kažem, ispričali smo se mi, evo ja u Firenci, vi u studiju na kraju univerzuma, neki u Banja Luci, na sve strane smo, ali eto ti globalizacija isto, šta može da ti omogući da smo u istoj prostoriji. Veruj mi, pre par godina mi je bilo nevjerojatno, znam koliko smo puta i pa i Deki ja pričali, pa kao čekaj, ne, stani studio, ali ponekad ne možeš i opet, stvarno hvala. Hvala Boro što si odvojio vreme. Ništa, hvala vama, kažem, mislim da ova epizoda bi trebala da bude, mislim, kao i sve vaše ostale epizode, ali ovdje smo se samo malo više posvetili tome, kao nekakav, da kažemo, orijentir za one koje možda ova tema toliko ne zanima i suština jeste onoga što ste i vi spominjali. Znači, nije ovdje suština da mi sad nekoga želimo ubijediti u nešto, ne, nego da samo ljudi, a ja smatram da ljudi pozitivni, generalno, vjerujem u tu dobrotu, jeste samo da prepoznaju neke stvari da ih šire dalje. To je poenta priče. Znači, ovakva priča ne može promijeniti nekoga ko je, što se kaže, mrzilac u duši. Ali ovakve priče mogu nekome ko je stvarno dobar, prepozna neke ove efekte i onda zbog tog saznanja o bitnosti toga širi tu, da kažemo, pozitivu dalje. To je poenta priče. Da, mnogo je bitna priča ljudima, mladim ljudima koji grade karakter. I mnogo im je bitno da čuju ovakve stvari i Boro, hvala ti puno i na ovom zaključku i na observacijama koje si izneo. Stvarno je bilo uživanje i zadovoljstvo te slušati, onako najiskrenije. Ljudi, također, naravno. Hvala svima i radujem se i sad ovom trkačkom vikendu koji dolazi, pa i sledećim Lab 76-ima, a Boro, ne zaboravi, mi u okviru naših epizoda Rethink to Survive imamo jednu Artificial Intelligence epizodu. Znam. To nećemo bez tebe ni da pokušavamo. Ništa, ako ne mogu ja poslaći nekog svog avatara, pa nek gostuje. To bi bilo jako, Bori na avatar u studiju. Možeš i ovako da se uključiš, da. Naravno, tu sam. Sjajno. Ljudi, hvala vam, želim vam lep dan. Svima koji su nas ispratili do sada, nadam se da će i Zoom shvatiti da ja pričam, pošto me trenutno ne prikazuje, ali dobro, to se dešava. Sad ćemo probamo ponovo. Šalno na stranu, nemam pojma da li će me prikazati ili ne, ali Matija, daj studio i Zoom da se bar neko vidi u kadru kad se odjavimo. Vidiš se, kod nas se vidi. Kod nas se vidi sve, vidiš sve, okej. Kod mene je tiltova, odlično. U svakom slučaju, dragi ljudi, šta da vam kažem, želim vam lep dan. Danas je 18. jun, dan je borbe protiv govora mržnje. Ja ću samo da dam jedan, neću ni zaključak, nego za kraj. Mazite se i pazite se, to je cijela bitka protiv govora mržnje i reagujte i ne dozvolite i kada, znate kao pa nemoj da reaguješ na trolove, reagujemo lepo, samo mi kažete hvala, doviđenja, volimo vas ili podržite neku lepu stvar i to je sasvim dovoljno, navijajte za svoje, neka automoto što kaže Deki, meni je to nekako najlepši zaključak za kraj, bude pravi svetionik kako možemo da funkcionišemo u društvu gde Ferrarijev, McLarenov, Marquezov, Rosijev, Becekijev navijač mogu da sede jedan pored drugog, a aplaudiraju i kažu ej, čestitam ili ne čestitam ili više sreće sledeći put, to obično kažu Ferrarijevim navijačima,
ali dobro, izvinjam se za grubost, ali činjenice da je... Pokvario si epizodu. Nema budeš, nije epizoda da budeš grub. Ajde, dosta je bilo. Ajde. Ko zna gde ćeš dođeš. Ajde. Samo sam htio da kažem, ljudi, mnogo lepo kada se razlikujemo, a podržavamo i razumemo i to je to. Ništa drugo. Ljudi, slažemo se. hoćemo Ćao na svima. 3-4 sata. Ajde. Može. To smo vežbali. Boro, probaj da se uključiš. Probat ću. Super. Ajde. 3-4 sad. Ćao svima. Ćao svima. Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Maxmotion Super 100 Plus gorivo sa Cleantech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse, kretanje koje traje i traje. Bježim i ja, imam 10 sad sastanak, pa čujemo se i gledamo se, vidimo se.